Да. Хорошо, питано, твой. Ох, блин, дружок, блин, а? Ох, блин, дружок. Боли, да, ок. Да ja danima dajem iste odgovore na sve što me svako pita, ja ne mogu jedino da ispričam sve ko što jeste. Što ću do vremena, ali... Pa normalno da ćeš ispričati kako jeste. A ne, normalno, normalno, ali ti kažem ovako van toga, znaš, ja ne mogu ni da slavim, da kažeš, ne postoji, ne znam kako čovječe da slažim. Kako ću ovoga razmontirati? Isto. Isto. Ne znam. Kao na majke, samo prođe malo vremena. Ne znam ni šta kako bi slagao, razumeš? Jer čim krenem da kažem, ne mogu ni da kažem, razumeš? Ona sjedi pored njega i govori ti da si ušao u mod reality. Da, kaže, očigledno je, kaže, i on ušao u reality koji joj. Eriko, ja nisam ušao u reality, draga Jelena, ne znam šta da ti kažem. Ali čudan rukopis, je li ono... Ma čitko, bre, ma čitko, kao. Mislim, ti... Ma ženski rukopis, čitak. Čitak je ženski, ali... Dve, tri rečenice. Ne znam, ja šta je, verujem bi sad opet, ne znam šta bi. Ne znam, brate, majke, moje brate, verujem bi da ne znam. Ne znam šta bi im rekao, vrati, jedno i drugo. On koji kapira, ona koja kapira da se kapira, ali i dalje ide na to. Ja ne znam, brati. Pitam sve jasno, kad pogledaš ženu, kad je pogledaš ovako kako sedi, sve jasno. Kamo li kad progovori, kamo li kad čuješ neki snimak, nešto ovo ko sad što su. Ja vidim sad, pazi, ja sam se nadao da neće pustiti ni jedan snimak, ni meni sad, ni njoj. Zbog večeras. Da me ne bi dovodili u situaciju da moram pričam. I da izbegnem da pričam do večeras. Čim sam vidio snimak, druže, preznojao sam se ceo, jer znam da ću nešto morati da kažem. A rekao sam da ću reći večeras. Jo? A u stvari nešto. Pustio me snimak ovaj, to malo su bacili rovite samo opet da bi ih pravili, da vide koliko će, dokle će da ide, razumeš? Dokle će ono da laže sa sve, meni jasno, brate. Šta se meni desi na dan izbacivanja, druže, na dan finala izbacivanja, da ja moram s gorećom glavom da idem u propast. A sam sebi napraviš propast, brate. Sam sebi napraviš propast i to ti je što ti. Šta si, druže, sam sebi? Šta te boli kurac? Ma ne okej, nego... A šta te boli kurac, čovječe, Boži, daj, nemoj me zajebavati. Napravio sam ja sam sebi problem. Ti si napravio od tebe da ćeš za tri... A ti si napravio sebi da ćeš za tri dana da izađeš kući ili za dva ili za pet. I da te boli kurac. Ona je sama sebi napravila problem.
ne problem, nego propast. Pa, možda propast. Nije propast, što? Prati. Možda ga ne voli više i zdravo, što? Okej. Okay. Okej. Okay. Pa, brat, što je propast? A, brate, što su, ide, da i da ga ne voli, sama. Ne radi se na taj način. Na taj način se to ne radi. Ja jebim u materiju, brate. Ja opet kažem, a zašto sam ja kriv? Ja sam kriv za to što sam popustio, to i... To sam i rekao, ja kad ostim seksualnu privlačnu, neku, bilo koje žene, devojke, pored koje ležim, stojim, sedim, ne mogu ja da se odupram tome. Ne mogu ja, imam taj problem, čovječe, zato imam problem. Što ste izbjela njoj, sam osjetio seksualnu privlačnu? Pa šta sam mogao da drugo osjetim, čovječe? Pa čovječe, pa nisam ja ušao ni u kakvu priču, pa ne zaljubujem se tako. Znam, kaži. Kako ću jebote? Pa mene ono, ja sam to pokušao da objasnim ljudima i ono kad je za Maju bilo, pa kao ti si zaljubio. Ja nisam zaljubio, meni je samo ona riba. Ne mogu se ja zaljubiti na osnovu ničega, čovječe. Nisam takav, jednostavno, ne zaljubljujem se tako. Ne kažem, desilo mi se na prvi pogled se zaljubio. Naravno da mi se desilo. Ali jednom u životu... Ja nema šta, nema šta, mislim, ono... Idem da legnem, ajte. Idem da legnem u pičku materinu, brate. Nema mi spavanja, druže, 101%. Ja neću mi spavati. Ako ne, izleteću. Ako ne znam, dođu. Ja spavam, ne? Ma da.